Brate, sviđa mi se što, eto, gledao sam kod Joe Dispenza, što on kaže, brate, kada sam postao, brate, niko i ništa, kada nisam znao ko sam, kad sam izgubio identitet, kaže tek sam onda shvatio ko sam, ono, pure consciousness. Kaže, izgubio sam sve ono što sam imao, uverenja, šta drugi ljudi misle o mene, kaže, počeo da me boli kurac i to, i kaže, mislim da je vrlo bitno da ljudi break the habit of being yourself. Da unište tu naviku, brate, da budu ono sami. I brate, isto to što ti pričaš, brate, znaš, ali treba, brate, da te ono, znaš, a reci mi kako ti je sad sve super, a? Da, jako je, meni je te najbitnije što ja sam slobodan i da je bitno da bude slobodan. Odnosno, ne držim, nisam vezan, ni ne vezujem nikoga ni za šta, jel me razumeš? Za mene je to ubedljivo najbitnije, zašto? Jer za mene je to ubedljivo najbitnije da se rešavam svojih starih, odnosno svojih ukidača. Da nema ono, da je ona moja ili da sam ja nje, niko nije niki, jel me razumeš što kažem? Tako da ona je jako mistična, a ja sam veoma muževan i trodimenzionalan i ja nju podsjećam bitnosti discipline i konstantnosti, a ona mene podsjeća bitnosti da menjam svoje šablone. Ti razumeš da smo mi bukvalno jako lepo jedno drugo, kako se zove, kako da kažemo, učimo i stvarno mi je jako fino jer osjećam da, opet se vraćam na sebe, jer ja mislim da je najbitnije, da sam i njoj rekao, osjećam da zajedno petljavamo međusobnu karmu. Da. I to je nešto što je direktno vezano za ono self-knowing, za samospoznaju, da uviđaš svoje okidače i da prosto im dozvoljavaš da budu transmutovani u više vibraciona osjećanja i emocije. Tako da, zato ja mislim da je disanje, da je svesno disanje, odnosno vežbe disanja, da su esencijalne. Ti konstantno dišeš i tebi to sidro, odnosno ta mogućnost da se uvek vratiš fokusom na dah, ja osjećam da je to sidro koje će dozvoljava da si izložen, da dozvoliš sebi da bivaš izložen i da si svestan i prisutan najjačim okidačima. I da ti bukvalno samo kroz to usprednost i kroz to prisustvo tim okidačima, odnosno tim nekomfornim emocijama, ti bukvalno samo kroz to dozvoljavaš tim emocijama da bivaju transmutovane, odnosno menjaju se. Nema ono uništavanje, destrukcija, nego energija ne može nikada da bude uništena ili kreirana, ali tako? Energija je da, samo se menja konstantno i ti bukvalno kroz tu prisustvo tu energiju menjaš u više vibracione nivoe koje mi osjećamo kao mnogo komforniju. Tako da to je u principu nešto što osjećam svaki dan sve brže i ova godina je stvarno posebna iz više razloga. Kako ne? Ne. Pa kako ne, brate, to što kažeš, znaš, ono, trebaš, brate, znaš, ono, znaš, to je, mnogo mi se sviđa, brate, u tantri, ono, i u tantričkom seksu i to, i u tantric love making, brate, mi se sviđa što, brate, kad zaranjaš u drugog partnera, zaranjaš, brate, i u sebe mnogo duže. Bravo. I, brate, mislim da ćeš imati mnogo, brate, dobre, znaš, pogotovo što si, eto, naša partnera, brate, koji ti odgovara, brate, za spiritualno i tako to, i mislim da, brate, mnogo možete i ti ona, brate, da se kultivišete, brate, samo sa tantric love making, znaš, brate, to ti je, znači, ono, brate, ono povezivanje, pa posle imaju, brate, oni mikrokosmički orgazmi, brate, svašta nešto, bukvalno, ne znam, brate, ali, znaš, probaj, brate, mislim, znam da znaš ti to već, ali... A? Gde si, Buraz? Jesi ti skontao, Gari, u pojem Mateja, gde si, Buraz? Sad samo... Gde si? Stvarno nem poma gde je Luka, Gari, evo.
Moraš da... Šta ima, Ćao, brate? braćo. Evo, brate, ja sam u pokretu u liftu, sad ću da stijem iz škola, gužvi sam, brate, ali nema veze, tu sam. Jel Luka tu nije, ni on došao, a? Nije Luka došao, nije. Nije, pa on je izgubljen lik, malo, nemoj da mu zameriti. Ne znam, rekao je, to je on meni naglasio bio ranije da je malo izgubljeniji. Au. Neće da dođe, a? Internet ti se zapucava, verovatno su u liftu. Šta kažeš? Internet ti se zapucavao malo. Pa vratno zato što sam bio u liftu, sad je bolje, nadam se, a? Da, sve malo bolje. Sad je bolje. Pa u liftu nema signal, brate. Srbija. A gde ideš ti? Ideš gajbi sad, a? Pa bio sam jednoj gajbi, sad idem drugo gajbi. Bukvalno. Jedna gajba u Jagodini, druga u Ćupriji i onda sam morao da odem do ove u Jagodini, sad idem za Ćupriju i tako. Odlično gajba. A ti si tamo u Ćupriji, pa ja sam tamo na Retnju bio blizu. Gdje si ti? Odakle? Pa ne, sad sam u BG-u, ali sam bio tamo na Retnju, to je blizu Ćuprije. E pa jeste, to je blizu Ćuprije. Moji stali idu tamo, ja nikad nisam bio na Rtnju i tvoja priča me kupila i mora da odem što pre. I moji su isto oduševljeni Rtnjom. A ono, misliš ono što si vidio na Instagramu ja pričam, je li to? Dobre, pa ono što si mislio si na engleskom pričao. Da. Top je, brate, ono, slobodno, brate, dođi, ja se sad, brate, kažem, razmišljam da odem, brate, malo na Jamajku, brate, malo da vidim ono neko, tamo je priroda, tamo nije sad zatvoreno, tamo nema ni, da kažem, korone, ono, maske da nosi i to, tako da nije neko... To je lepota, brate, kad ne znaš za masku i za koronu, brate, ništa lepše nema. Znači ti tamo putuješ i uživaš, brate. Pa, brate, mislim, gledam sad, odem, zašto, brate, ako ne odem sad, brate, neću otići ko zna koliko još. Dobro, i to jeste. A šta, trenutno su granice otvorene, a? Pa da, brate, otvoreno možeš da ideš tako u jedno. Mislim, možeš da ideš u dosta zemalja, ali mislim, dosta, možda jedno 10 zemalja, ono, to je sad i previše, ono, znaš, korona. Pandemija, tako god hoćeš da nazvaš. A čime se baviš ti, brate? Pa, brate, sada trenutno, brate, radio sam svakake neke stvari, ali sada trenutno, brate, ono, lečim ljude, ono, brate, energijama i to od svakakih stvari, od svakakih bolesti i to, brate. Šta kao bioenergija, a? Pa, brate, ono, kosmična energija, brate, prana, izvorska energija, brate, ono, svašta nešto, ono, znaš. Pa ja imam još jednog drugara koji se time bavi. Doduše ne toliko konstantno, ali da, isto mi priča o tim energijama univerzuma. I on je ateista, ne znam za tebe. Ali on je, na primjer, ateista, tako leči ljude. Svakakve probleme. Če da moram da ga namestim. Oznak je interesantna stvar, jer ateista nije nešto što veruje u postojanje nekoga što ne možemo da razumemo. Ja mislim koliko sam ja upućen da ateisti su blizu, su ljudi koji ne veruju u postojanje više sile, a ja apsolutno verujem u postojanje. Da, to sigurno postoji, sigurno. Ja iskreno slično verujem u Boga. I posetim manastire i osjećam energiju veliku u manastirima, u crkvama. Tako da... Čekaj, postavi? Ovdje može. Kako ne. Ja imam svakake neke stvari što verujem, ali to što kažeš, mogu dostati mu tako isto nekim mestima, ne u svim crkvama, ali u nekim što imaju, ali uglavnom katoličke crkve. Tamo sam baš sad bio, brate, nisam i tebi rekao, Milane, bio sam s ovom jednom mojom drugaricom u Smederevu, neka crkva katolička. Braćo, ušao sam unutra,
malo uradio neke svoje molitve, ono i to, znaš, koliko me udarilo u pinalnu žlezdu, brate, znači neka energija, baš luda, ono. Interesantno. Tako da, znaš, imao sam, brate, ja što se tiče crkva, brate, ja, znači, sam open mind, znači, kapiraš, meni je energija de, ako ja odem u džamiju i odlična energija, bitno da je odlična energija, ne bitno da je to. Ali inače imao sam u Francuskoj kad sam bio sam u blizu Kana negde, nisi siguran, neki gradić mali. Brate, ušao sam u crkvu, ne znam da li sam ti pričao to, Milane, ali ovako su bile neke sveće, ja radio neke molitve i to, i bile neke sveće ovako, ali su ugašene bile. I slušaj ovo, stoje tu sveće, znaš, ali ugašene. I slušaj ovo, pada sveća na zemlju i pali se sama od sebe. Znači, bila i padne na zemlju i upali se sama. Da, zamisli kakva je to energija, brate. Kakva je to energija, brate, kad se upalila samo od sebe i kad je pala. Brate, bila je u onome što faktički ne može da padne, brate, u onome, ne znam kako se zove ono što se stavljaju sveće u katoličkoj crkvi. Faktički, brate, nije moglo da padne i, brate, i ovako padne, brate, i samo ja dok molitvi komuniciram i to, i samo, brate, ovako padne i upali se samo od sebe. Ja gledam, brate, ono, prepun ljubavi, brate, prepun ono, brate, podignem tu sveću, ono, i ugasim je, znaš, zato što je bila ugašena. I, brate, vrati na mesto, ali to je neko iskustvo gde sam baš ono, znaš, u tim, na primjer, crkvama, eto, katolička, ja mnogo više ostim, brate, energiju uglavnom u katoličkoj, brate, nego u pravoslavnoj. Mislim, u pravoslavnoj ostim, brate, tužnu energiju, brate, uglavnom ostim, brate, ono, neku tužnu energiju, ali znaš, postoji isto neke mesta, ali su vrlo redka koje, brate, baš ono, ima dobra energija. Za mene, što se tiče mene, ono. Pazi. To je možda neka energija koja tera na pokajanje, brate. Pazi, kajanje je veoma diskutabilna i delikatna stvar, jer ukoliko je u momentu, to je onda tranziciono, a kajanje kao tranzicija jedino je dobro. Ukoliko je kajanje kao šablon, odnosno nešto što se ponavlja, to je jako negativno. Jer to je bukvalno fiksiran si u prošlosti i osuđuješ sebe za nešto što se dogodilo u prošlosti. Kajanje, ako ti pristupiš kajanju u principu, ja sam uradio to i osjećao sam se loše, prihvatiš to i shvatiš da nisi znao bolje od toga i prosto se pomiriš sa time i onda je to dobro, na taj način se rešavaš tih manje komfortnih emocija. Ali ja lično iz iskustva sam otišao iz Srbije, ali tako, ja sada sve više vidim koliko je stvarno bitno da u najmanju ruku poštujemo tradiciju našu. Tradicija nije identična sa religijom. Tradicija su rituali. Tradicija su događaji i skupljanja, jel tako, koja se ponavljaju u šablonima gde se poželjno ljudi, jel tako, šire ljubav, šire izobilje, jel tako, šire priče, jel tako? To je druga stvar. Ja mislim da moramo da poštujemo, ako ne i da, znaš, i dalje praktikujemo određene rituale iz tradicije, ali treba, apsolutno verujem da nije loše da se izlažemo drugim tradicijama i da učimo odatle. Ja verujem da postoji istina, manje više istina u svim tradicijama. Tako da... Dobro, da, čovjek se uči dok je živ, brate. Ja sam uvek oran da saslušam bilo koga, brate, makar bio ludak, bednik. Od svakog čovjeka treba slušati svakog, možda da te nauči nešto što ne znaš. Da. Klin za 1000, druže. A što se tiče kajanja, mislio sam na počinjenje nekih većih grehova. Naprimjer, ako si ti uradio nešto, pa nisi zadovoljan,
ili nešto si hteo da uradiš pa nisi, pa ti kažeš sve života nema smisla, bilo pa prošlo, to se samo za to ne treba da se kažeš, jer onda stavljaš sebe u taj negativni state of mind i onda si uporno nesrećan, ali ako uradiš neku lošu stvar, na primjer ubiješ čoveka ili tako nešto, onda u takvim situacijama ne možeš da kažeš bilo pa prošlo. To Ali na kraju moraš da kažeš bilo pa prošlo da bi sebi oprostio. Naravno da je proces duži. Ubiti čoveka je nešto što proizvodi prilično negativnu karmu, po meni, ali sve može da se transformira. Ali to sad ubiti čoveka, to je, znaš, to je malo ekstremnija situacija, gde ono, znaš, to je baš nešto što, mislim da to samo po sebi, mislim da je posebna tema ono za priču, samo o tome priču, tako da mislim da bi to mogli u nekim drugim temama da razradimo, ali sada čisto kako se by the way, samo da znam, odnosno, to sam rekao i Marku, pokušat ću i ja da koliko god mi je moj srpski zarđao, da se prešaltavam na srpski, da što više na srpskom govorim, s obzirom da, samo da znaš, snimamo, znaš, pa ćemo kasnije kako nam bude odgovaralo i kako se budemo složili da teckamo i pravimo materijal, znaš. Ja sam sad u pokretu, pa ne mogu da se skoncentrišem najbolje na razgovor, evo sad sam na pumpi, brate, ali nekom drugom prilikom ćemo da zasednemo pa da... Pa nema veze, ali pazi, sledeći put kad se dogovorimo, volio bi da se dogovorimo, znaš, jer ne znam, Luka nije ni ovde, ti si bar tu, Luka nije ovde, razumeš? Jebi ga, a šta on radi, što ga nema, da rekao nešto ili nije? Pazite, bra, stvarno nemam pojma, nije se ni javio, ne već te stvari se događaju. Poenta cele priče, mislim, od svega mi možemo da napravimo materijal. Moja zamisao je bila da napravim poseban svoj YouTube kanal na srpskom. Mislim da bi bilo cool da, mislim, to samo ukoliko vas interesuje, da i vi napravite YouTube kanale i da napravimo tako neke stvari. Ali za početak, mislim, ja sam sasvim... Pa kao i što i znaš, brate, ja imam već samo ga ne koristim, brate, baš dugo i to. Ali isto šta sam teo, brate, da dodam na ovo što smo pričali za sve, brate, za pokajanje i to. Sve može, brate, da se sredi, ali znaš koliko, brate, sad ta osoba što je, da kažem, ubila čoveka i to, koliko će ta osoba dođe, brate, do te svesti, to je mnogo teško, ali nije nemoguće, brate, ali sve, razumeš, sve može se reći, ali malo teže, razumeš, i sve akumulacije karmi i sve na kraju što si akumulira, moraš i kroz to da prođeš, brate, tako da ljudi koji se što više dižu svest, brate, oni, brate, prolaze kroz dosta loše, brate, i krenu se osjećaju loše i to zato što sve ta karma, to sada sve izlazi i sve to izlazi, brate, napolje. Ali, znaš, sve je moguće, brate, ali, znaš, sve može da se prođe, samo je bitno, znaš, to neka konekcija sa izvorom, brate, i jednostavno da otpustiš, brate, sve svoje, brate, stvari koje si naučio u ovom životu i u prošlim, svoj personality, brate, loš. Konekcija sa izvorom, to sam čuo imam tu par nekih Reiki lečitelja, prijatelja ovde u Majamiju. Reiki, misliš? Reiki. Reiki. Da. Imaš srce, ja mislim osnova, konekcija. Tu je odatle potiče konekcija. Elementi su srce, intelekt i onda imaš valjda dušu koja obuhvata sve to. Tako da mislim da je potreban taj source, ali takođe i intelekt, jer ja mislim lično da jedini problem koji mi ljudi imamo je nesvesnost. Jer naše srce je srce, kuca, tu je. Ali ukoliko je zbunjen, on potpuno stvara disbalans koji na kraju stvori fizičke bolesti i na kraju osoba umire. Tako da
kako ne, intelekt je masculine energy, heart su emotion, znači feminine energy, znači imamo divine masculine, divine feminine. Tako da ako uspemo, brate, taj... Na srpskom, molim te, meni jako isto puno znači, osjećaš me jako na mene. Baš da se iskristališamo tu, jer i zbog mene isto, treba mi da se šaltam, odnosno da se podsjećam se. Pa imamo, evo, ne, nego znaš, ja tako nekad volim da kažem nešto, kad neku tako reč na engleskom, ali evo, ako ćemo da prevedemo, imamo svetu mušku i svetu žensku energiju, znači to je... A da je srce ta sveta ženska? Da, na primjer, ima na primjer na primjer kundalini energija, znaš šta je, to znaš? Pa, to znate šta je kundalini energija, po meni, ne znam, po meni je to obična prana, ali sad ne znam da li grešim. Nije, brate, ja sam isto mislio da je prana, ali to je mnogo drugačije. Ja ne znam da li sam ispričao nekom od vas, ali ja sam imao baš ozbiljno kundalini iskustvo. Sam pričao to tebi, Miki? Meni što se pomenulo meni nešto, ali ajde opet. To, brate, znači, radio sam tu kundalini jogu, brate, sam baš mi zanimljivo bilo to, znaš, kao kundalini, ovo, ono. I to ti se, brate, znaš, to ti se desi spontano, ne znaš kad će ti se desi. I mnogi ljudi misle da su imali, kao što sam ja mislio pre toga, da su imali kundalini buđenja, ali nije to. Ja sam imao, brate, jedno full kundalini awakening, brate, gde sam, znači, popio bio malo smutija taj dan i samo, brate, ostio sam neku promenu, brate, i otišao intuitivno, brate, do kauča, seo, brate, prepustio sam se, znači, to je kao da si uzao ayahuasku, brate, neki tako, brate, stvar. Znači, to ti je energija kad krene, brate, od prve čakre da ode do 7. čakre. Brate, ovde kad ti se popne, znači, tebi pukne ovde, brate, znači, ovaj deo, znači, pinalna žlezda, brate, pukne ti samo. I, brate, odeš u druge dimenzije, bio sam u drugim dimenzijama, pričam, brate, sa svakakim, ono, znaš, duhovnim vodičima, anđelima tada, u to vreme. I imao sam, brate, ego death. I, brate, imao sam, brate, takve stvari, ono, i samo sam prepustio, rekao sam, prepuštam se da me divine ili svetlost transformiše. I, znaš, imao sam, brate, 8 sati, 8 sati, brate, je trajalo, brate, to gde sam, brate, bio u tim drugim dimenzijama i ne razumeš, nisam mogao se vratim. Mislim, meni je to trajalo, brate, kao da sam bio jedno 10 godina, brate, ono, negde, ono. I, brate, znaš, ono, kad se vratio i to, bilo je 4 ujutru, ja sam u fazonu bio i dalje, ono, ja, brate, onako, sećam se, ono, ovde sam, ali, brate, tamo negde sam i brate, uzeo sam, sećam se, da legnem da spavam i taj dan sam spavao samo 4 sata, probudio sam se prepun energije, brate. Znači, to je, brate, i nisam posle toga jeo, brate, jedno 2-3 dana, brate, a radio sam sklekove, ovo sve, bio sam prepun energije. To je, brate, po meni prava, brate, stvar za breterijanstvo kad se aktiviraju, brate, ti prana, brate. Breterijanstvo, to je koncept gde ljudi mogu da prosto žive od energije koju dobijaju od sunčeve svetlosti, daha, od uzemljenosti, tako prirodu, ako hodaš bosonoge, mnogo više faktora, ali u principu to je breatharianism, je li tako? Pa da, ali, znaš, imaju, na primjer, neki ljudi, to sam čuo isto da Devon priča, gde bukvalno, razumeš, gde bukvalno ništa ti ne treba, niti sunčeva svetlost, to su oni što su u pećinama i to. I znaš, ja, na primjer, tada, kad mi se to desilo, tad je bila zima, znaš, nije ni bilo ni sunca, ništa. I, brate, ja kad sam se probudio, znaš, totalno sam se osjećao transformisano, preporađeno, brate. I u fazonu sam bio, tačno sam znao sve što mi se izdogađalo. Nisam ni trebao da kucam kundalini i to, ali sam otkucao čisto, znaš, da vidim. I vidio sam, brate, iste te simptome što sam ja imao, te efekte. Brate, meni se ovako krenula cela ruka, sećam se, dok mi se to dešava, cela ruka mi je ovako drti, brate, od energije, znači, bukvalno ono. I svašta nešto sam, brate, imao sam, brate, remote viewing, brate, gde sam bukvalno otišao i vidio, brate, ne znam, tada sam vidio, sećam se Ćaleta koji je, brate, bio u Makedoniji, bukvalno sam
zatvori oči i vidio ga, brate, ono, kako je obučen, sve. To mi je bilo baš ono, znaš, lude iskustvo, ali hteo sam ti kažem, brate, da prana, da po mom nekom mišljenju da, znači, postoji više vrsta energije, ali da je kundalini definitivno nije samo prana, nego mnogo nešto jače. I na primjer, imaš, brate, to što ti kažeš, sveta muška, sveta ženska, ispravljam se, imaš, brate, što kažu, znači, kundalini je, znači, ta divine feminine, znači, sveta ženska, a ima, brate, i ta Shiva, Shakti, brate, to je, znači, taj intelekt i to je divine masculine neki, znači, sveta muška. Tako da, čekaj, ovo ovaj Luka? A ne, nije učinilo mi se da je. Tako da, brate, ono, znaš, to sam... Sad se Marko zapucao malo. Malo se zapucao, da, sad on. Događa se ja nisam razumio kako on uopšte ušao u tu kundalini energiju. Nisam baš... Pa, da, a to što on vratno meni priča, jesi opet... Momci, nisam vas ništa čuo. Da, bio si se zapucao na trenutak. Pito je kako se zove Mateja umeđu vremenu, kako si tačno došao do kundalini energije, da li kroz meditaciju, da li kroz neke disanja. Pa evo, kao što sam rekao, znači, to se desi uglavnom spontano, ali šta sam radio pre toga? Radio sam nekih možda 1.5 dana, sam radio tu kundalini jogu, što je baš ono, znaš, baš je zajebana stvar, mislim, mnogo jaka stvar, da kažem. Asane i određene pranajame, je li tako, vežbe disanja? Da. Ima jedna baš krijaš, znači zvala se Awakening to your 10 Bodies i bukvalno, brate, znači to je toliko jaka stvar, ja se sjećam, stalno sam to radio bio i, brate, legnem, posle toga, brate, ispružim i odem, brate, u neki svet, ono, lucidan svet, lucidan san, ono, neki, razumeš, to mi je baš bilo da jaje, brate, sjećam se. Ali, znaš, ti radiš to i ti pripremaš jednostavno kičmu i tako te delove tela da može energija da putuje. I, brate, ne znaš kada će to da se desi. Što više jedeš tu siroviju hranu, brate, to će više ti se to desi. Kao, na primjer, sad što sam ti ispričao, ti nisi bio, Matija, tu, ali baš sam odradio Joe Dispenza, neku meditaciju sa kundalini energijom i baš mi je ono vratilo slične stvari, ono malo, znaš, osjećam baš ono pritisak jako ovde, osjećam baš ono, znaš. Tako da, ali inače, znaš, to može neka priprema, ali to, znaš, to ne znaš kada će se desi, moraš da budeš spontano. To može, na primjer, neko radi 20 godina i ne desi mu se ni jednom. Ne desi mu se uopšte. Tu nema puno pravila. U tim nekim aspektima spiritualnog postojanja i spiritualnih iskustava tu nema nekih pravila. Ja, na primjer, lično često viđam koliko, na primjer, neki drugi ljudi imaju određena iskustva, me razumeš, a ja nisam imao toliko neka, da kažeš, intenzivnija, koliko intenzivna iskustva koliko drugi ljudi opisuju. Opet, naravno, subjektivna iskustva ne mogu nikad do kraja precizno da se objasne rečima po mom nekom verovanju, ali ja sam, na primjer, imao interesantna iskustva na psihodelicima, na pečurkama, što zovu lude pečurke. Meni su jako interesantne iskustva određene vežbe disanja. I ja se jako radim jogu, joga mi je baš onako smirujuća, ali jako volim trčanje. I ja kod trčanja radim određene tehnike disanja takođe i tu imam baš jako pozitivna, muška iskustva. Mesto, brat, Matija. Moguće da baterija crkla ili internet ili ko zna. Moguće. Nema veze, te bravo, poenta cele priče, svaki prvi video uvek ima sa sobom neke, da kažeš, neću kažem da ostavke. Pa, da, izgleda da je tako. A mogli smo, brate, jebati da snima na srpskom live, jebati. Pa pazi,
da, ali IG live ne može više od 2 ljudi. Aha, da. Onda ne bi mogo, i koliko si ti rekao, ja ne znam kako moguće da to onda uploadamo na YouTube. Tako da, ali sam 100% live-ove, ali opet kažem ti, zato opet ti kažem, to bi nam pomogla neka tehnička podrška, ali ja stvarno sam tehnički potkovan sa tim raznoraznim načinima uspostavljanja tih razgovora i videa, znaš, tako da, ali ko zna gde će ovo, kojim će putem ovo da ide, ja stvarno, kako se zove, uživam ovo i što ste rekli i vi, ja lično nisam video put naših video na srpskom jeziku o ovakvim temama. Da, naravno, brate, a pogotovo, brate, znaš, ono što sam ti rekao, brate, dao ideju za podcast, brate, što se tiče, brate, ovih baš ozbiljnijih stvari, znači, breathwork, breatharianism, tako te stvari, brate, to baš stvarno niko ne priča. Pazi, Evo, gledaj, ja lično, šta ja osjećam da bi ja hteo da radim? Ja samo želim da se bavim stvarima koje smo mi lično iskusili. Ja imam iskustva sa postom, ali ja, na primjer, nikad nisam postio duže od 3 dana. Kad kažem post, mislim na bez kalorija, bez ikakvih pića, napitaka, jela, znaš. Tako da ja sam tek polako, naravno već godinama to radim, ali nikad nisam zašao u neke dublje, ozbiljnije postove. Jer kad ti kažeš breatharianism, to se onda podrazumeva da si na tečnicima, da si bez kalorija, znaš, malo duži neki vremenski period, znaš. Ali apsolutno da možemo da pričamo na tu temu. Pa gledaj, ja ne znam da li sam ti rekao, brate, ali ja sam jedno vreme, brate, dok sam bio u Francuskoj, brate, da kažem, najbliže bio tom breatharian lifestyle, ali to sam pustio se desi, nisam ništa forsirao. Tako i treba, tako. Gde sam, brate, jeo vrlo malo, gde sam tipa jeo samo, brate, u fazonu lubenicu, brate, 2-3 kriške dnevno i to je to. Da, to je isto. Jer svi smo mi breathariani, što bi se rekao. Svi mi u principu generišemo energiju iz mnogo više različitih izvora nego samo iz hrane. Tako da ni tu nema nekih pravila. Evo, Devon, što si ti rekao, to, ne znam, Mateja, da li znaš, na Instagramu i Marko neke likove koji pričaju o tim stvarima, ali Devon isto, on malo tako nedelju dana je dry fasting, odnosno ni voda ni hrana, pa onda se vrati na pitke, je li tako? Nedelju dana bez vode? Bez ičega te, brate. Svaka mu čast za to, brate, ja bez vode budem 17-18 sati maksimalno, brate. Mislim, nisam ni probao zato što nisam imao neku potrebu, ali što se tiče festa, ja sam najviše išao do 2,5 dana, 3, i onda su imao neke grčeve, znaš, ne bio dovoljno da... Što se tiče festinga, ja festujem, ne znam, 3-4, možda i više godina, ali to je obično 16-20 sati, ponekad darim duže. Da. Ali stvarno je prelepa stvar, čulati si iz oštre, budeš srećan, znači čistiš se, metabolizam ti se ubrza 10 puta više nego kad jedeš. Ne znam, to ko nije probao ne može da zna, stvarno, prvatna stvar. Samo to što sve ti pričamo, što se zove intermittent fasting. Svakim danom jedeš samo u određenom kratkom vremenskom periodu i onda ostaviš da prođe koliko god što si ti rekao u tvom primjeru 16 do 20 sati između poslednjeg obroka prethodnog dana i prvog obroka narednog dana. Samo to je meni pomoglo da, kako se zove, smršam. Ja sam smršao 20 godina kad sam se doselio iz Srbije. Tako da samo to je... Postoji efikasni način za mršavljenje festa, bukvalno ne postoji. Ljudi su opterećeni su kalorijama, nemaju pojma koliko hormoni igraju veliku ulogu,
koliko se hormoni za sagorevanje masti dignu kad fastuješ, koliko se insulin spusti, koliko ti posle stigne. Na primjer, kad pojedeš jabuku, imaš 5 obroka dnevno, kad pojedeš jabuku kao 4. obrok, izvučeš iz nje 20-30% nutrijenata, a kad ne jedeš preko 20 sati, kad pojedeš tu jabuku, organizam ti izvuče, ili više, ne jedeš 30 sati, organizam ti izvuče iz te jabuke sve što je moglo. I osetiš se energized samo od jedne jabuke. Naravno, ti imaš puno energije i kad festuješ, što vi već znate, ali mnogi ljudi slušaju današnju medicinu, normalan, usporiti se metabolizam, ali to su gluposti. Ko nije probao, ne može da zna. Gledaj, naš, pošto ja isto duže vreme to radim, fasting i to sve, istina je, tako na primjer i breterijanci i to, istina je, brate, da tebi metabolizam, ali šta se dešava, brate, tebi jednostavno ti postaješ, brate, slabiji potrošač. I to znači da, brate, da na primjer ja sada, brate, da ako uzem, brate, ne znam, da odem na post na 3, 4, 5 dana, ja, brate, neću se osušim ili tako nešto, ja ću možda da izgubim 3, 4, 5 kila, a neću da izgubim, brate, 20 kila, ili, dobro, ne baš 20, ali kao neko kad bi, brate, otišao prvi put na post, jer njemu telo, brate, zato je bitno da se uđe u ovo, brate, znaš, sa malo nekom pripremom, krene, na primjer, neko intermittent fasting da radi i to sve, i onda, brate, jer sam gledao, brate, neke, na primjer, likove, brate, koji su, brate, taj fasting toliko ocrnili, brate, rekli kao, evo šta fasting radi telu, kao, brate, neki kostor lik, znaš, a lik, brate, razumeš, mora da se ima tačno telo, da ti bude pripremljeno i na svest, da ima određeno stanje svesti i to, razumeš? Jel, na primjer, evo vidiš, i kako se zove, na primjer, Wim Hof, on, na primjer, je toliko je to doveo, on je bio mršav pre, brate, i on je, brate, zašto može da izluči, brate, hormon rasta, može da izluči testosteron, može da izluči sve, on je sebe povećao, brate, i mišiće i sve, i on izgleda, brate, za 60 godina, brate, kao neko koji ima, brate, 35, iskreno, 40, sa onakim telom, brate. Tako da, znaš, sve to kontrola tela. I mislim ja, znaš, moj neki cilj je, brate, da uradim to može, eto, i kad odem u Jamajku, da uradim, brate, 30 dana post, da izlečim skroz kompletno eyesight. Da uradim 30 dana post. Vid. Vid. Kako? Rekao si eyesight, znači vid. Da, vid, vid, da izlečim, brate, tako je doktor sebi lečio, znači ti pa uzimaš, brate. Tako i Devon izleči oči. Jel jest? Pa sad kad govorim Devon, ne znam da li će neko da gleda ovaj video kad ga postujemo, on je The Black Airbender na Instagramu. Imate, ja ne znam da li pratiš, ali veoma interesantno. On zapravo živi ovde u Majamiju. Praktično smo, znači on je stvarno poseban. Dobar je lik, dobar je Devon, znaš, a samo mislim, brate, znaš, ono što sam ti rekao, brate, da mnogo ljudi, brate, znaš, na primjer, znaš ko je Viktor Truvijano isto? Ne znam. On je, brate, isto breterijanac, ali on mnogo otišao, brate, u feminine energy. Ali mislim, brate, da je bitno, brate, da izbalansiraš, brate, obe energije, jer ako odeš, brate, previše feminin ili masculine, znaš, to će malo se debalansirati. Jer ja mislim da je vrlo bitno, brate, da ti imaš uvek, da uvek izgradiš, brate, tu energiju, da ti uvek imaš volje, da ti uvek imaš ovo, ali da uvek, brate, budeš smiren i to, i da jednostavno imaš kontrolu. A čini mi se, brate, da je Devon malo više onako, brate, stagnantan, malo feminin, malo više, da ne kažem lenj, ali tako neki stvar, Jeste, pazi, znaš šta je stvar, opet sa druge strane mislim da svako treba na svoj neki način to uradi. Jer mislim da nema pravila, ali ja takođe isto verujem da je, kako se zove, da je lepa smernica da balansiramo energiju. Tako je. Pa da, brate, znaš, zato što i ja sam isto tako bio malo previše, brate, neke stvari radio što su, razumeš, što su tako mislim, kad kažem debalansiranje, mislim kad odeš, brate, ili gore ili dole, znači, ili odeš više u mušku ili u žensku.
I, brate, to ono, znaš, postaneš, brate, previše stagnantan, brate, da kažem lenj i to. Ali, mislim, znaš, kao što ti kažeš, svako ima svoj put, Da. ali ja verujem da trebamo, brate, da imamo, znači, ključ univerzuma, znači, kao što Nikola Tesla rekao, Nikola Tesla je, eto, da kažemo, izbalansirao te energije. Jel onda, eto, bio samo u feminine energy, brate, on bi bio stagnantan, ne bi ništa napravio, ne bi napravio ono što danas imamo, brate. Mislim... Ali Nikola Tesla je opet ekstreman po pitanju što je sebe lično stvorio. Znaš? Što je sebe lično? Nikola Tesla je sebe, koliko ja znam, uštrojio. Misliš kastrirao? Kastrirao. Pa da, ali znaš zbog čega je on sebe kastrirao, brate? Da ga ne bi ometalo. On je imao percepciju da ga to ometa od njegovih pronalazaka. Pa nije, mislim, znaš, niko nije savršen, ali nije imao, brate, tu potpunu kontrolu da praktikuje, brate, semen retention. Jel da? Pa da, brate, i onda, znaš, tako je relapse, znači, čekaj na srpskom sada, brate, da kaže. Prvo semen retention, da objasnim. Jer to je jako posebna praksa, to je jako posebna, jako bitna stvar za naš muškarce, jako bitna stvar za naš muškarce. Tako je. Ja to radim, ja to već vežbam oko godinu dana i ja ponekad iscuri nekad, objasnimo šta je. Znači, semen retention znači zadržavanje semena u bukvalnom prevodu, ali ti ništa ne zadržavaš. Ti u principu, da pokušam što jednostavnije da objasnim. Kako ti raste što bismo mi rekli napaljenost, odnosno uzbuđenost, seksualna uzbuđenost, kako raste, osjećaš kod nas muškaraca prvenstveno raste oko genitalija. I ti umesto da dozvoliš da dođe do kulminacije i da eksplodira iz genitalija, ti naučiš metode kako ćeš da kanališeš tu energiju i da polako dižeš tu energiju iz genitalija uz kičmu do pinealne žlezde, cirkulišeš u glavi, onda kada dotakneš jezik gore na gornje nepce, spustiš tu energiju do stomaka i onda tako bukvalno cirkulišeš tu energiju. To je u principu princip. Ali ne znam da li postoji fraza ili prava reč, direktan prevod za semen retention. Pa mislim, suzdržavanje od semene tečnosti, kao što si rekao, znači to je vrlo bitno za muškarce, zato što, da kažemo, eto neki naučni objašnjenje, na primjer, jedno od naučnih objašnjenja je to, i naučno-logično objašnjenje je to, semena tečnosti ima koliko ja se sada dobro sećam, znači ima 300 miliona spermatozoida u jednoj ejakulaciji. U ejakulaciji 50 od 250 miliona, tako nešto. To je ogromna količina. Tako je, 50 do 250 miliona, što znači da možete da oplodite 250 miliona ljudi. A ako tu energiju držimo u sebi i usmerimo ka određenim centrima, ka svom telu, ka čakrama, zamislite koliko ta energija može da preraste u veliki potencijal. Tu praksu su radili mnogi veliki umovi, evo i Sokrat, i čak i Steve Jobs, i mnogi sportisti, Mike Tyson, Muhammed Ali, evo i Nikola Tesla, ali samo što je on kastrirao. Ali opet ja mislim, nema tu ispravan pogrešan način. Nikola Tesla je išao svojim načinom. Pa jeste, da, ali znaš kako, evo iskreno ti kažem, postoji ljudi koji odu u celibasi, znači... U celibat, da, kad odu u celibat, a znaš, ipak, ja mislim, brate, da je mnogo po meni bolje, brate, kada razumeš, kad tako nađeš nekog partnera i to, i brate, onda možete da imate tantrički seks, taj duhovan seks, brate, koji, znači, koji šta je to u stvari, znači to je povezivanje s partnerom i jednostavno dolazenje do velikih ekstaza, do velikih stanja svesti gde ti možeš da cirkulišeš energijom, znači možeš, brate, da to je isto kundalini energija, seksualna energija je kundalini energija, tako da možeš da dolaziš možeš da, eto, kako to prevedem na srpski, dolaziš do
multiple body orgazam, kako se to kaže? Da, ti bukvalno imaš bukvalno orgazam u više različitih delova tela. Ne osjećaš samo orgazam u genitalijama, nego širom tela. Ali energetski orgazam. Bitno da napomenemo da je to energetski orgazam koji da kažemo je mnogo jači nego ovaj fizički orgazam gde ljudi ejakuliraju, nego jednostavno počneš da osjećaš po celom telu, znači ono, euforiju, krećeš da ispuštaš, brate, ono... Vibriranje. Kako? Bujanje, vibriranje širom tela. Tako je. I to je po meni mnogo ozbiljna stvar kada ti završiš seks sa ne-ejakulacijom, znači sa nesvršavanjem, kada ti uspeš da digneš tu energiju i kada uspeš da napuniš sebe energijom, to je po mene mnogo bolja stvar nego kada samo si celibate. Po meni, sad. Opet, to je takođe, opet vraćamo se na ovo što sam rekao da je glavni problem ljudskog postojanja zbunjenost uma. Zbunjenost Mi smo nesvesno, jer tako smo učeni, poistovećivali orgazam i ejakulaciju. Su dve potpuno odvojene stvari. Ali sticajem okolnosti da prosto bolje nismo ni naučeni i da prosto zbog razmnožavanja tako prosto to funkcioniše, jel tako, i tako smo naučeni, uopšte nam nije i padalo na pamet da može da bude drugčije. I verovali smo da samo žene mogu da imaju orgazam, širom tela, više orgazama, ne ono samo nabijanje energije i eliminacije energije, ne, nego bukvalno kanalisanje te energije. I opet, sve ovo što mi pričamo, sve ove prakse, ja verujem da je jako bitno da se vratimo na osnovno pitanje zašto bi nekog uopšte ovo interesovalo. Sve svesti, odnosno osjećaš se bolje i samim tim si mnogo sposobniji da donosiš bolje odluke u životu, jel tako? I mnogo si samouvereniji, jel tako? A što si samouvereniji, to više to ljudi primećuju i ljudi žele da budu kod tebe i žele da sarađuju sa tobom i samim time ti si na kraju krajeva i uspešniji u životu. Tako da to je samo jedan deo, ali mnogo ima više aspekata, što bi se reklo, kako bi nazvali ovo? Ne i duhovni život, nego put samospoznaje, tako bi ja nazvao, samospoznaje. Tako je, znači da kažemo kad kreneš i duhovan život, znači nije to samo duhovan život da će ti se pospeši, nego i sve, celokupni, materijalni, fizički, duhovni, mentalni, znači sve, raste inteligencija, čim raste svest. Šta je inteligencija? Inteligencija je koeficijent svesti, znači što veća svest, to veća inteligencija. Tako da ljudi su lagali, prvo sistem je lago nas kad su rekli da je inteligencija ograničena, da. Ispade bolje priča srpski nego ja. A ne, ali pokušava, zato što mi je namera da se gledamo srpskim rečima. Ne ovim, pošto inače Mateja, ja i Marko pratimo te likove na Instagramu, tako nam je lakše da iskoristimo iste fraze koje smo čuli u takvom obliku, nego da tražimo reči, ali naš srpski jezik je veoma bogat, ima jako širok spektar veoma moćnih reči i preciznih reči, da su ovakve stvari, zbog toga mi je namera da baš se držimo srpskog, što više moguće. Pa ne, naravno, mi imamo mnogo bogatiji jezik nego engleski, znaš, ali nekako... Precizniji, istinitiji. A? Istinitiji, precizniji. Engleski je veoma diskutabilan. Mislim da ima jako puno skrivenih značenja u rečima. Da, kako ne, ima na primer, health, heal, diet, die, naš, history, dosta toga. Naš, ali šta znam, meni je gotivnije, iskreno, ne znam, gotivnije mi je na engleskom, da kažem, više volim da pričam. Dosta mogu da se, da kažem, i ne znam. Brže komuniciraš, brže. Da, i da kažem, da ne kažem uživim, ali otkud znam, mnogo nekako energiju, mnogo sam više, ne znam, ali, znaš, nemam sada kao srpski ne, mogu, znaš, da pričam oba, ali mnogo
mnogo bolje bi rekao da sa nekom većom energijom možda engleski. Nemam pojma. Ja isto imam. I zbog toga mi je jako izazovno ovo da pokušam na srpski da šaltam sve reči. Ja isto, ali to što sam ja opet započeo sve što radim ovdje u Americi na engleskom jeziku. I ja sam prosto uspostavio prvenstvenu naviku na engleskom. Zbog toga sam ja prosto koncept svoj izgradio na engleskom jeziku. Sa druge strane, nije me puno naših ljudi ovde pitalo na srpskom jeziku, puno preispitivalo o tim mojim nekim praksama i šta radim, čime se bavim. I samim tim, ja sam, možda i ne bi trebalo da pričam na srpskom, ali sada kada sam skontao, evo, vas dvojica i plus Luka, daj Bože, ako se sledeći put priključi, mi smo se povezali, tako, preko Instagrama, i eto, mi imamo naše malo društvo. Ja mislim da ovakvi naši razgovori mogu mnogo da pomognu ljudima. Ti kažeš, ljudi su danas mnogo nesvesni, brate, kažima. Ne znam da li si čitao od knjigu Eckhart Tolle Moć sadašnjeg trenutka. Jesam. To je Nova zemlja. To je knjiga, na primjer, koja meni, mislim, uvek sam imao višak hormona sreće, brate, uvek sam jurio taj neki bolji osjećaj. Nikad nisam ni puno zdravstvenih problema, nisam imao u životu, ali uvek sam gledao da budem što zdraviji, ne znam, pijem čajeve već godinama, lekovite, festujem, jedem više voća, pre sam se predavao mesto u bodybuildingu, sad sam to smanjio na minimum, bukvalno jedem meso čisto kad spremi majka, pa kao ajde, ali gledam da što više to bude biljno. Tako je. I da se vratim na ono što sam rekao, bukvalno sam zaboravio o čemu smo pričali pre 10 sekundi. Pa pričali smo o tome, o ishrani, ono što si, znači, za ovu meso i biljnu ishranu. Bio si osjećaj, mislim da si rekao osjećaj, bio si osjećaj. Za Moć sadašnjeg trenutka, znači to je knjiga koja, pa ne znam, verovatno tu knjigu nema kome ne bih preporučio, ljudi su toliko nesretni zbog svog uma, toliko su zarobljeni da je to neverovatno i onda kad pročitaš tu knjigu vidiš koliko je život lep, koliko možeš da uživaš samo u posmatranju, ne mislim, u praznini. Takođe, fest je nekako slična priča, opet ti uživaš u toj praznini, u samopostojanju, to je ono, živ si i to je to, srećan sam, prisutan sam i to je ono prava istinska sreća, što retko neko kad sluša rekao bi da si lud, ali to je baš ono, festuješ, hodaš po planini, sedneš, slušaš ptice, dišeš iz stomaka, gledaš drvo, brate, nebo, ptica leti, srećan si, mnogo, brate. Ta praznina, što si rekao, to je, kako ja verujem, to je osnovna priroda postojanja. Ta neutralnost, praznina, tišina je ono iz čega sve ovo izlazi. Kada mi to ljudi osetimo, shvatimo i kad naučimo da uživamo u tome, ti si bukvalno našao sebi sidro, je li tako, u svakom trenutku, koji ti je u svakom trenutku dostupno, delimično, je te kroz dah je jedan veoma lep, meni je dah jako interesantan, gde god da si u stanju da se smiriš, da se vratiš u taj mir, odnosno prazninu. I to je stvarno, to je blagoslov. Da, bukvalno, brate, baš Nika Puta, znam da ti pratiš Nika Puta, rekao si ima mnogo originalne objave, baš se slažem sa tim, da pisuje da je pravo ti kad zatvoriš oči i ta praznina i taj mir, da si to pravo ti, da taj svet oko tebe nije, to je nerealan. I onda onaj Sad Guru, na primjer, on isto je dobar za neke stvari, što na primjer rekao da nikom ne daje privilegiju da ga iznervira, nego da to zadržava za sebe, da ta njegova unutrašnji mir zadržava za sebe i tu sreću samo on može da kontroliše, a za spoljašnji svijet ok, to je to. Tako da ono kada god si iznerviran, kada god nešto zatvoriš oču, dahiš stomak, setiš tu crninu, prazninu i mir i to je sreća koju ni najbližima ne mogu da objasnim, ali to je stvarno napisio.
Najbitnije je to što kažeš, da ljudi imaju, znači, da sklope, da imaju svoju kontrolu, znači, nad svojim telom, nad svojim emocijama, nad svojim mislima. A ako imamo kontrolu, ne može ništa spoljašnje da nas poremeti, znači, može da kažem, bilo koji virus da bude rat ili šta god, ti ćeš da ostaneš smiren i da znaš šta se dešava. To isto priča baš dosta Joe Dispenza. Kaže baš ono da ima baš dobre, probao sam, baš ne znam da li si tu bio kad sam pričao o Joe Dispenzi. Si bio tu? Mislim da je bio Matija kad si pričao mislim da si pomenuo. Nisam siguran. Kamera? Znaš, kamera ti, brate, otišla. Pa ušao sam na YouTube da gledam ko je Joe Dispenza, brate, vidim da li znam lika, pa sam se u toga vratno. Brate, Joe Dispenza, znači, lik je fenomenal. Znači, sličan kao Wim Hof, samo što lik, znaš, ima isto godina, samo što lik, znaš, ima neke druge stvari, isto dokazuje da može da kontroliše svoj sistem i tako. To samo kroz malo neke druge stvari. I probao sam njegovu meditaciju, brate, i on baš kaže o tome, znaš, znači da je to neka glupa teorija što ljudi imaju, da mora sve da bude kako treba da bi se oni osjećali kako treba. A u stvari ti kad zatvoriš oči, to možeš da proizvodiš sve. Možeš da proizvedeš na osnovu emocijama. Znači, kada osjećamo... Ništa nisam rekao. Aha. Kad ostimo, znači, te visokofrekventne emocije, kao što su ljubav, radost i mir i svetlost, znači, a najveće je prosvetljenje, naravno, koje baš ne dođu mnogi ljudi, ali ove emocije mnogi ljudi mogu dosta. Kada se fokusiramo, dostimo te emocije, mi direktno utičemo na razne neurotransmitere i to. I baš ima u toj meditaciji, tebi ću ukratko da kažem samo, pošto je Milan već čuo, baš ima u toj meditaciji gde on ima taj dah, gde, znači, prvo dižeš tu kundalini energiju i kroz sve centre te, i onda se fokusiraš lupam na svih tih 8 centara i prvi je, znači, perineum. Znači, ti se fokusiraš na perineum, ostiš perineum, staviš vest tu i onda posle 1 minut ti ostiš van svog tela taj centar, kako okružuje te energije. I onda ostiš, spajaš se sa energijom, spajaš. I onda uzmeš u jednom trenutku, znači, blagosloviš taj centar, znači, sa ljubavlju, sa svetlošću, sa puno energije i samo pustiš, ne razmišljaš analitički kako, šta, samo ga blagosloviš i samo pustiš to, da tvoje telo, pustiš da se to desi. I onda posle ideš tako ka gore, ka više centara i stvarno je fenomenalno, znaš, zato što bukvalno možeš da kažemo da programiraš ceo svoj život ovako, znači, ni se to mnogo sviđa. Da, bukvalno, mi smo kompletni, brate, što isto i Nika Puto i Wim Hof priča, brate, sve imamo u nama, ne treba da bude ništa savršeno oko nas da bi mi bili srećni, sve imamo što imaš unutra. Ko zna da prati taj unutrašnji mir i da mu se... I da nekad dozvoliš da te nešto izbaci iz takve, da te iznervira, kad jednom doživiš taj neki mir unutrašnji, koji brzo može da se vratiš i to je suština. U suštini, tome me najviše naučio Wim Hof. Uvijek sam bio zadržavao sam svoje emocije, sebe nisam dozvoljavao nikom da nervira, ali od kada radim vežbe disanja od Wim Hof i od kada idem u plan tušku godinu dana, možda jače, toliko povezao sam se s tim unutrašnjim mirom, to neopisivo, neverovatno. Mislim, vi razumete, ali sve to zna za taj unutrašnji mir. Jasno, da. Ljudi, prošlo je već sat 15 od 3. Volao bi da nastavimo i duže, ali treba sutra treba da idemo svojim timom za vodstvo. Ali pazi, snimali smo sve ovo, kako se zove, moj plan je da napravim YouTube na srpskom jeziku i
isteckam ovo nekako i da postujem. Tako da sledeći put možda i Luka, ne moramo ući četvorica, ali volio bi da pravimo s vreme neke video ovde. Tako kad ko može, slažem se, super. Da, naravno. Ima li neke zaključke, neke poslednje misli ili... Poslednje misli, živite ljubav uvek, živite život uvek sa puno ljubavlji i sa puno svetlosti, to je to, pozitivne misli, ljubav i to je to. Ovde smo, brate, da bi volili, da bi osetili ljubav, da bi osetili i iskusili život. To je to, brate. U svakom trenutku i na drugčiji način u svaki trenutak je poseban i blagoslovljen. Slažem se, brate. Ajde, braćo, drago mi što smo pričali, pa čujemo se sledeći put. Čujemo se. Veliki pozdrav, Matija, drago mi je što smo... Mateja. Da. Drago mi je to što smo pričali, što smo se upoznali, mislim, ovako preko kola i tako to. Tako da, nadam se da ćemo se družiti u budućnosti. I tako, brate, uživajte, momci, laku noć i... Zdravlje, laku noć. Tebi laku noć, brate, ti Milane, lepo provedi dan, pa će da se vidimo, drugari. Ćao ljudi, pozdrav. Vidimo se, pozdrav.